U zahtevnoj adaptaciji Idiota Dostojevskog, ekipa Novosadskog pozorišta kaže da je napravila predstavu o svim slabostima ljudskog duha. Problem nedostatka vere kojim se Dostojevski bavi u svojim delima, oni tretiraju i kao nedostatak vernosti. Naša predstava će malo govoriti o tome da onaj ko nema veru, taj je i neveran. Naravno, ne samo neveran prema nekom uzvišenom pojmu, nego je neveran i u kontekstu svojih interpersonalnih odnosa. Hteli smo da uradimo predstavu u kojem ako posle predstave, makar mali deo od toga što nosi Miškina, to je ta velika bezgranična ljubav prema čovečanstvu i taj optimizam koji nosi, ako svakog od gledalaca bar malo naprave bolje, onda smo uradili dobru predstavu. Ulogu kneza Miškina koji se bori protiv nesavršenosti društva igra Gabor Pongo. Bilo je jako zanimljivo i još je zanimljivo i jako je interesantno kako opstati posle probe u ovom našem svetu, a usput raditi baš Miškina. U doba krize Novosadsko pozorište odlučilo se za još jednu predstavu sa velikim ansamblom. Ovo je njihov način da se oduže literarnom divu i obeleže dva veka od njegovog rođenja.